자, 재빠. Jel će nekada uđe kugla neka u rupu, jebe mu mater? Neće ni jedna. Pa stvarno nema smisla. Opet si uzao prazne. A. Pa znaš da su ti baksuzne. Pa znam, malo. Izvini. Nešto. Čekam kafu da mi stigne. Uf, pazi osmica, deti. Osmica je zajbana. Ako je neki heroj ne izvadi. Evo ga, heroj. A će dođe. Dećeš i četvorko je bot otac. Ne približavaj se. Ova ti je lakša. Mogu si ovu. A sad više ne možeš. Def. Nije def. Pet milimetra sam imao u jednom prstu staklo. Idi bre. Pet milimetra od staklene vune one. Idi bre. Znači, na onaj, kako zove ono, što zumbira. Mikroskop. Da, i na pincetu i na, ne na mikroskop bre, dole što imam one lupe one u radionicu. Izvadim, brate, i ne verujem što vadim 5 mm ono, staklena igla ona. Jebote, žut. Neverovatno jebote. Znaš kako me malo me smetalo ono, nije mnogo, ali brate smetalo i na pincetu polako, pap. Na lupu izvadio sam. Zajebano kad radiš to, ovi što rade automobile, ovo što prave one, kako se zovu? Gipša. Da, što prave te spoilere, zajebancije, kako je to zajebano. Oni gitaju automobile s tim isto. Pa da. Kad udare, kad on ima sudar sa autom, on ispadne 40 kila gita s njega. Vidim. Pa da, skrivaju te takozvane... O, jebem ti mater. Ujebote tvoje sam ubacio direktno. Hvala, izvolite. Hvala. Ah, ovu sam lepo ubacio, ljudi. Ovamo, ali... Če ti uđe crn? Neće. Če se izjebeš da ti uđe crn? Neće. Čekaj, ja ne znam, brzinom svetlosti je ušla plava, to nisam ni vidio. Kamera nije mogla da će. Ne, nema šanse, kamera nije ni vidio. Hej, Bože, molim ti se da se uslišiš i da pomiluješ. Evo ga ubacu u srednju. Nemoj u srednju, postoji zajebano za crnu. Pa ja ću ovu srednju. Ima... TO! To sam teo! Jebote kurac, ne mogu da verujem! To je to! Tu sam teo da ubacim! Vidi u kurac koji sam ja kralj! Kako lažeš? Ne, kunem ti se, to sam teo. Da. Ovoga mi krsta. To sam teo. To mi je ono bilo kao da je... Ako ne, to onda da izbacim bar crno da. Jebote život! Dobro, 3-2, što ima veze. Ljudi, jeste vi videli ovo? GG, pa nema, pa samo GG možete da spamujete. Ja, kakav buljaš, ljudi. 3-2. Stefke voli. Oj, buljaš. Štefan! Sve jedno, ja sam teo da ubacim crnu, tako da...